posle mnogo vremena Ivana Španović nije osvojila medalju na jednom velikom takmičenju. Na svetskom šampionatu u Londonu zauzela je četvrto mesto, ali je oduzeto zlato pod čudnim okolnostima. Navodno zbog toga što je broj zakačio pesak, iako trag nije postojao. Na osnovu pretpostavke, dakle, naša šampionka nije svetska prvakinja. Vratila se u Srbiju sa još većom ambicijom da se jednog dana popne na svetski vrh. Svesni smo da moramo stvoriti još jedan list ove naše knjige i nastaviti dalje, jer nas vrlo brzo očekuju nova takmičenja i narodi Imanske lige koja je 1. septembra. Rodno da se razumemo, to će biti uzvišna nagrada za ono do što smo se stvari spremali. Hajde, ono što ja mogu da kažem, da ono što stvarno jeste bilo onako kako smo rekli, običaj to je bilo da sam ja tamo pojavila spremna, da sam imala skoku preko 7 metara, što smo rekli da je to neki nivo za koji mogu da garantujemo, u stvari mi da garantujemo, zbog toga što se to bila prva sezona, što dugo vremena sam imala problema sa povredom. I jednostavno ja sam lično osjećala da mi na zalatu fali ta neka konstantnost u vidu ponovljenih zaleta trčanja pokovam sa većih i bitnijih mitinga, tako da, ali na kraju krajeva mislim da sam sve rekla za još 6 skokom i jednostavno sudine zadnja i to moram da poštujemo, ne samo zbog ovog takmičenja u generalu i zbog mene same i zbog toga što želim da se na svakom velikom takmičenju ono koji su skloni za visoke plasmane i uopšte mi ne treba jedna kupiti zlatnu medalju, nego ja znam da ona meni pripada i da ću se izboriti u njemu neku čast. Nije demoralisala ova situacija? Ne mogu da kažem, mislim daleko nismo to očekivali, jednostavno da je neka vrsta nepravda učinjena, jeste sigurno, bili smo svedoci da je bilo uloženo više žalbi sa više strana, više federacija, neke su uložene, neke nisu, neke su prihvaćene, neke nisu, ali jednostavno, nas je najviše povredilo to što je komisija rekla i završila s time da mi mislimo da to jeste trag, to za nas nije dovoljno uverljivo jer se to nije videlo i jednostavno to je nešto ne možemo da prihvatimo, a evo, da ne možemo ni da promenimo, tako da jednostavno da se ovdje pređemo. Kako izgleda noć pozvalaka na prve, evo sad dan, Admirnije glava, ali kako noć, plačeš, psuješ? Pa iskreno da budem, ja stvarno nisam bila svesna kako to izgleda, sve dok nisam prošla medija zonu i dok nisam otišla na doping kontrolu, gde su mi posle toga prišli Goran i ceo tim da mi je stvari pokažu šta se stvari desilo, o čemu su razgovarali i šta je na kraju zadnje izrečeno. Ja sam se u stvari tu slomila jer nisam to tako ni zamišljala, niti sam mislila da će to tako da se završi, ali jednostavno povređeni smo, teško nam je, mislim, ne znam kako da se osjećam u jednom. A su ti rekli nešto ili vam bilo se male? Pa da, evo, zanimljivo, stvar jeste ta da se ne osjećam mnogo loše zbog svega, samo zbog toga što ovih dana sam dobila na hiljade poruka, poziva od ljudi širom sveta gde jednostavno svi su komentarisali isto, to mi nekako daje spoko da ja jesam uradila ono što sam mislila da mogu i jednostavno nije se završala onako kako smo mi mislili, ali u svemu se, u jednom to je jednu stvar sa svim stažima, to je da je glupost ta što je broj taj koji je ostavio zadnji trag i najveća ironija cijela ove priče je da je ovo bilo posljednje takmičenje sa Branka Neđe.
Amerikanke za broj? Pa ja sam se dopisivala s Dragom Stijanom i jednostavno uputila mi iskrene čestitke za ono što jesam kao lično sam sportista i jednostavno to je sport, ja nikad nisam vežala od toga da i kad uspijem i kad ne uspijem uvijek sam se dobro nosila sa time, to je sam deo moje ličnosti. Ja izuzetno poštujem bivalke, znam protiv koga se borim i znam zašto se borim, tako da niko mi nije kriv niti za neuspeh, uspeh zaslužen. Ali u svakom slučaju dobro se osjećam na to šta i vani misle o tom i šta ljudi misle i koji su izgledali. Da li planovi? Planovi su, već sam napomenuo, 27. avgusta imamo takmičenje u Berlinu, to je jedan veliki međunarodni miting, jedan od najvećih. 27. i nakon toga 1. septembra imaš finale Divanske divizije. Naravno, tamo želim se obratiti na prvo mesto. Ono što bih želeo još da kažem, da nismo to samo mi videli, videla je cijela svjetska javnost i moram da kažem da je to nastao stvar jedan globalni problem na prvo mesto i svi su složili se tomu, da je sve su složili se time da je prosto nevastatno činjenica 25. i jedan pokrivač Gorane, da li ima neke simbolike u toj majici ili tom dupsu koju nosite? Simbolika je apsolutno postojala, naravno. Ovaj duks je napravljen na olimpijske igre. Lezimo 87 plus i trenujem uvek ka daljinama preko 7 metara koje me donose najviše plasma, da li to bi drugi, treći, sad to zavisi naravno samo od nas nego i od konkurencije. Snimka i te olike Čigoran, zato što on bio tamo, on je gledao i na kraju on je i razgovarao sa njima i čuo što se nas je najviše bolilo to što je komisija koja je zasedala pola sata nakon takmičenja donela odluku na osnovu video snimka, a ne na osnovu snimka video zapisa samog skoka. Ima to su otvoreno, to je sad posebno jedno merenje, zove se video merenje. I to je novo u svetu merenje u poslednje 2 godine i moram da kažem da ovo nije prvi problem koji su oni imali sa tom novom tehnologijom, da naravno ne urazio nešto slično kao tenis pro kaj. I možete samo zamisliti da su oni na osnovu jednog dokaza, to je video televizijski snimak, uspeli da donesu odluku, a nisu uzeli oba relevantna dokaza i zbog toga smo bili najviše povećali. Gospodin Vrsiljiza čak rekao da je ceremonija dodale medalje išla u vreme dok je komisija odlučivala. Jeste, to je presedan bio. Verovatno su oni donali odluku, pa su iz sobe pre nego što su nama dali saopštenje, javili da ceremonija može da krene i onda su nama saopštavali vest i ceremonija pobednika je krenula. Da li šanse da Ivana osvoji medalje na olimpijskim igrama posle ovoga razloga? Verovatno to kod nas, naši narod, da i da te ponosi nešto bolje i nešto više. Sigurno ćemo se na sledećem takmičenjima boriti još jače i još više. A, nešto zbog inata, to nije dobro, da kažem, naravno. Taj motiv sam za sebe nije dobar, ali ovog puta smo smatrali se dobro. Ono 9 medalja, nismo rekli sada, što vreme da se odpravimo. Se zvuči zrano, jer se odpravimo. Hoće li biti opet tako dugo? Nema razloga. Svetsko prvenstvo u Birminghamu, marta meseca, dvorani. Će biti isti sudije? Nadamo se da neće. I nadamo se da neće biti brojno. U derbiju 5. kola fudbalskog prvenstva Partizan je u Novom Sadu pobedio Vojvodinu sa 1-0. Beograđani su pobedonosni gol postigli u 89. minutu. Susret je pratilo više od 6.000 ljubitelja fudbala. Se sajmo pridržavate pravila.
Na derbiju sa Partizanom za fudbalere Vojvodine nije se ponovio scenarijo sa prethodna dva prvenstvena susreta na Karađorđu sa Čukaričkim i Bačkom, kada su do pobjeda stigli u završnici duela. Dogodilo se sasvim suprotno. Novosađani su poraženi golom Ostojića u 89. minutu. Srušena je na taj način nepobedivost novosadskog tima u petom kolu Superlige. Pa dobro, zaista je jedna veoma teška utakmica protiv jednog veoma teškog protivnika kod njegove kuće. Zaista Vojvodina je zaista jedna veoma teška ekipa, tvrda, agresivna i teško je ovdje igrati, pogotovo pobediti. Veoma sam srećan što smo uspjeli da pobedimo. Beograđani su u prvom poluvremenu bili nadmoćni i domaća ekipa je samo zahvaljujući odličnim odbranama Emila Rockova sačuvala svoju mrežu. U 11. i 15. minutu odbranio je udarce koji su dobro izvedeni i gotovo da su već bili viđeni u mreži. Rockov je pokazao začuđujuću snalažljivost i intervencije koje se retko viđaju na našim terenima. U prvom poluvremenu Vojvodina nijednom nije ozbiljnije zapretila prema golu gostiju. Sigurno da je Partizan samo u početku utakmice imao određenu inicijativu gdje je naš golman u 2-3 navrata izvanredno odreagovao. Drugi deo prvog poluvremena smo uspostavili ravnotežu, nismo stvorili možda neke prilike, ali smo u polju bolje odradili posao u odnosu na početak utakmice. Novosadski superligaš je u drugom poluvremenu igrao ambicioznije i češće je dolazio pred gol Partizana. Nazirala se mogućnost u tom delu utakmice da i domaći sastav može da postigne gol. Kako je utakmica odmicala, mislim da smo ne samo uspostavili neku ravnotežu, već i drugo poluvreme, mislim da smo bili opasniji iz par situacija gdje smo, moje viđenje, bili bliži golu. Partizan je pokušavao iz tih prekida i na kraju uspeo jedan prekid da reši u svoju korist. Zapažen je i u ovom delu susreta bio golman Emil Rockov. Izgledalo je da je nesavladljiv na ovom derbiju. Međutim, u 89. minutu posle kornera Bojan Ostojić je postigao gol sa kojim su Beograđani osvojili 3 boda. Imali smo nekoliko prilika, dobrih prilika, nismo ih iskoristili i mislim ipak da smo na kraju zasluženo pobedili. Utakmicu Vojvodina Partizan u Novom Sadu pratilo je oko 6.000 gledalaca. Iako je viđen samo jedan pogodak, susret je bio zanimljiv, a crno-beli su pobedili posle više stvorenih prilika za gol. Naši najbolji kajakaši za svjetski šampionat u Češkoj pripremaju se u Čurugu. Imaju velike ambicije, jer po tradiciji osvajaju medalje na najvećim takmičenjima. U sastavu naše reprezentacije su i Novosađani Milica Starević i Vladimir Torubarov. Novosađanka Milica Starević na posljednjem evropskom prvenstvu učestvovala je u 3 discipline. Osvojila je 2 puta 4. mesto, bila na domak medalje, ali je ostala bez trofeja. Kako sada sa ove male vremenske distance gledaš na taj nastup? Pa sad prošlo je dovoljno vremena da onako izanaliziramo sve naše poteze i kako smo se spremali i kako smo odradili pripreme i kako sam vesela trke. I ja stvarno mogu reći da sam jako zadovoljna svakom trkom kako sam odvesala, jednostavnom na 200 metara gdje smo dosta poradili na brzini i naravno na 500 metara jednostavnom gdje je zlatna medalja izostala za 0,7 sekunde, a o treće mesto za 3000 tinke, onako to je stvarno ostaje žal za tim, mogu reći, i nadam se, pošto imamo još popravni na svjetskom prvenstvu, da mi tu neće izostati ta sportska sreća koja je ovaj put izostala. Pa možemo da kažem da smo i prezadovoljni, kako se zove, izostala je samo ta medalja. Imali smo 4. mjesto u četvercu, koje je bilo bukvalno u igri i borbi za medalju. Imali smo 4. mjesto u jednosedu na 500, gdje opet kažem da smo izgubili foto finiš 2., 3. i 4. mjesto. Imali smo bukvalno sve jedna posada koja je veslala, koja je izašla na prvenstvo Evrope, ušla u finale. I tako da možemo kažemo da smo zadovoljni i da se polako dižemo za prvenstvo sveta. Ostaje žal za tom medaljom, ali to je opet neka sportska sreća i vidjet ćemo sad šta će se desiti na prvenstvo sveta. Koliko je za tebe bilo naporno da učestvuješ na tako velikom takmičenju u čak 3 discipline?
Pa naporno jeste, svakako, zato što svaka trka mora maksimalno da se odradi i svaka trka naravno ima svoju određenu dozu stresa koju vuče sa sobom, ali zaista u mom slučaju sve se nekako namestilo na najbolji mogući način. U sve tri discipline sam ušla direktno iz kvalifikacionih trka u finale, tako da sam sebi onako olakšala da ne veslam bar te polufinalne trke. Pa možemo reći da smo opet i prezadovoljni, jer izvesla je svoju najbržu trku na 200 metara, da se spustila ispod 40 sekundi. Kažem, bronzu je izgubila i uopšte medalje izgubila za desetinku na 500. Četverac su izvesali jako dobro. Ostaje nam, kako se zove, prvenstvo sveta da se odradi. Prvenstvo sveta će biti malo opuštenija varijanta priče, zato što prvenstvo Evrope se odradilo bukvalno u tri dana, petak, subota, nedelja, a prvenstvo sveta ide od četvrtka, tako da imamo dan više za pauzu. Kajakaš Novosadske Vojvodine Vladimir Torubarov na evropskom prvenstvu učestvovao je u četvercu na 500 metara i u finalu osvojio 9. mesto. Da li je moglo više da se uradi? Pa moglo je sigurno više da se uradi, s tim da je sada na ovom takmičenju prvi put ta posada nastupala u ovoj novoj olimpijskoj disciplini. Do prošle godine smo se takmičili na 1000 metara, sada je ta disciplina prebačena na 500, tako da i sprinteri 1000 metraši mogu da veslaju, da smo bukvalno od 2000 metraša i dva sprintera napravili četverac. Po kontrolama pre takmičenja smo imali dovoljnu brzinu da na tom takmičenju napravimo rezultat, ali eto, kad smo došli tamo, možda trunka koncentracije je falila na startu u finalu, jer smo imali problem sa kretanjem bukvalno i udarili smo u startni blok pre vremena, ali opet smo uspeli da izvučemo trku do kraja, da odradimo savršeno i pola sekunde za ostatka, a pola sekunde je bilo razlike između prvog i devetog mesta, što znači da je jako gusta trka i ne bi smelo uopšte da bude grešak. Tako da imamo još prostora da popravimo rezultat, imamo 4 nedelje do svetskog, zašto se spremamo. Ja sam do prošle godine bio mlađi senior, pa sam imao između ovih velikih takmičenja mlađe seniorska prvenstva, sada sam izašao iz mlađih seniora i koncentrišemo se samo na te seniorske trke i nadamo se da ćemo do svetskog usavršiti taj start pa da tamo popravimo utiske. Znači, na evropskom šampionatu imali ste izjednačenu konkurenciju u toj disciplini K4 na 500 metara. I to vam pretpostavljam da je nadu da ćete možda biti na narednom velikom takmičenju uspešni. Pred svetski kup u Beogradu, Nadi Ciganli, sklopili tu posadu i na našoj prvoj trci smo bez problema ušli u finale i u finalu smo završili četvrti na kraju. I posle toga smo nastavili u toj posadi da radimo do evropskog prvenstva. Sve je išlo po planu, svaki trening koji smo radili na vodi je bio besprekoran, što se kaže, nismo imali nikakvih problema, samo smo čekali tu trku i mislim da nas je to i, da kažem, zeznulo na startu, zato što bukvalno smo, što kažu, bili previše željni trke i osetili smo po treninzima da posada ide jako dobro i na startu, pošto je naša taktika u trci bila da mnogo brzo i startujemo, jer smo dosta imali jaku startnu brzinu i da kao bežimo od starta pa da na kraju bez finiša završavamo trku. To nas je ponelo i zato smo udarili u startni blok na početku i imali mali problem. Izgubili smo možda pola sekunde ili sekundu, što nam je na kraju bilo zafalilo, ali popravit ćemo do svetskog prvenstva. Šta bi za tebe bio veliki uspeh na tom takmičenju? Pa medalja svakako. Svakako medalja i, kao što sam rekla, u te dve discipline očekujem da će biti borba za medalje. Predstavljajuće veliko takmičenje je svetsko prvenstvo. Šta objektivno može da se očekuje od četverca na 500 metara? Po mom osjećaju iz četverca sa evropskog prvenstva, mislim da mi na svetskom prvenstvu samo ako malo bolje se, što kaže, koncentrišemo i obratimo pažnju na te neke sitnice koje smo kao greške napravili vamo, sigurno možemo bolje da prođemo finale, očekujem sigurno, a u finalu, što kažem, to je bukvalno lutrija jedna, i ako se sve kockice slože, mislim da možemo na kraju da pobedimo. Hvala na razgovoru i mnogo sreće na svetskom šampionatu. Hvala puno.
Na međunarodnu scenu polako, ali uspešno, izlaze i novosadski odbojkaši na pesku, Lazar Kolarić i Đorđe Klašnić. Oni su nedavno na međunarodnom jakom turniru u Turskoj osvojili 3. mesto. Očekuju ih još velika takmičenja, kao i nastupi u domaćem prvenstvu. Kako se može objasniti činjenica da su najbolji odbojkaši na pesku ponikli u Novom Sadu, odnosno u odbojkaškom klubu Vojvodina? Vojvodina je već dugi niz godina ima tu tradiciju da ima najveću i najbolju bazu odbojkaša i sam Novi Sad u Srbiji. To se i dalje eto pokazuje. Mi smo svi ponikli u salama zato što jednostavno za beach volej u Srbiji nema toliko dobrih uslova da bi neko mogao od malih nogu profesionalno da se bavi odbojkom na pesku. Samim tim svi dolazimo iz sale i kao i nas dvojica iz odbojkaškog kluba Vojvodina, gde smo stvorili strahovito dobru bazu i samo smo to malo, da kažem, korigovali i već u nekim godinama samo preselili na pesak. Da li je za vas teža odbojka na pesku ili dvoranska? Pa, jedan i drugi sport imaju svoje čari i svoje poteškoće, ali ja mislim da mi više volimo odbojku na pesku i da je to ono što nam, da kažemo, olakšava u odnosu na odbojku. Tako da ja smatram da je za nas lakša odbojka na pesku čisto iz ljubavi. Vi ste praktično na početku bavljenja ovim sportom, dobro ste krenuli, pretpostavljam da postoje visoki ciljevi. Naravno, ambicije su nam najviše. Profesionalno, da kažem, bavimo se odbojkom na pesku već eto, 2-3 godine, ako se može nazvati neki protekli niz profesionalno. U Srbiji je dosta teško baviti se ovim sportom profesionalno i mislim da smo tek u neko prošlo vreme uspeli da to postignemo. Nemamo uslove da treniramo preko zime. U Srbiji ne postoji ni jedan zatvoren prostor u kojem bi mi mogli da treniramo. Ovo je prvi put da smo otišli na pripreme u inostranstvo gde bi mogli da prezimimo taj najnezgodniji period. Počeli da treniramo već u februaru ovde. Ljudi su šetali, sećamo se kejom i krstili se kad su nas videli. Ali mislim da je to jedini način da možemo da dođemo do te olimpijade, da li 2020. 2024. ali svakako ne odustajemo. Da li imate odgovarajuću podršku i ko vam najviše pomaže? Pa iskreno, krenuli smo od nule nas dvojica. Najveća podrška su bili naši roditelji i finansijski i ovako što se tiče, da kažem, psihološki. Ali kako vreme odmiče, evo, našli smo nekoliko sponzora, što se da vidjeti, Pan Sport World Class. Takođe, polako tražimo i drugi vid podrške, ali nadamo se da će i drugi ljudi, što se tiče i saveza i da kažemo ljudi koji imaju veze sa sportom, uvideti potencijal u nama. Mladi smo, imamo izuzetnu želju za uspehom, tako da mislim da će to doprineti boljoj budućnosti. Šta vam je najpotrebnije sada da bi još brže napredovali? Trenutno nam je najpotrebnije neki najosnovniji uslovi za trening. Jednostavno niti nešto previše želimo, samo želimo par lopti s kojima možemo da dođemo da se, što kažu, igramo u pesku. Neke najpotrebnije. Međutim, ako moram baš da izdvojim neku stvar, to je neki zatvoren prostor koji će nas u toku zime čuvati od snega i kiše. Ni hladnoća nije više toliki problem, kažem, videli smo i sami to u februaru jednostavno, ali kada su snijeg i kiša, nemoguće prilagoditi se tome. Žao mi je što za ovaj olimpijski sport, koji je već dugi niz godina na olimpijskim igrama, jedan od saveza koji je najorganizovaniji u svetu, Odbojkaški savez Srbije, nije toliko prepoznao neku veličinu toga do sada. Čini mi se da u nekoj bliskoj budućnosti će to biti sve bolje, ali iskreno se nadamo u što skoroj budućnosti da će Srbija dobiti prvi zatvoren beach volley teren. Kakva je situacija u Novom Sadu? Da li imate saradnju možda sa Vojvodinom ili nekim drugim klubom? Pa iskreno, klubovi nisu zainteresovani uopšte za odbojku na pesku i generalno u sportu odbojka na pesku je dosta zapostavljena. Tako da, kažem, opet mi smo sami u svemu ovome, ali kao što je Lazar rekao, nadam se da će u skoroj budućnosti
ljudi uvideti potencijal i lepota ovog sporta i uključiti se više u podršku. Na koji način trenirate, da li imate trenera? Da, od ove godine radimo sa Sinišom Antonićem, sa kojim smo potpisali, da kažem, ugovor o profesionalnoj saradnji. Trenutno smo prezadovoljni jer konačno osjećamo da imamo neki vid profesionalizma, kažem, da treniramo na neki profesionalni način. Što se tiče naših zimskih priprema, sve smo krenuli sami i jednostavno neka naša suluda želja za bavljanje ovim sportom nas je vodila. Preko zime smo trenirali na Spensu po ćoškovima terena. Zahvaljujemo se i ovom prilikom ženskom odbojkaškom klubu koji nas je primio u svoje termine i muškom odbojkaškom klubu Novi Sad. Zatim već februar ovde na Štrandu i posle toga pripreme u Italiji, zatim 6 internacionalnih turnira, sve to neki vid pripreme, ali evo, kažem, ove godine stvarno dignuto to sve na neki mnogo viši nivo. Bronzana medalja na nedavno održanom međunarodnom turniru u Turskoj za Kolarića i Klašnića je najveći uspjeh u karijeri. Ujedno je i najava zapaženih nastupa i u evropskoj i svetskoj konkurenciji. Toliko u ovom izdanju novosadskog sportskog magazina Sprint. Hvala na pažnji i vidimo se ponovo za 7 dana.